Slušaj, a kad smo već pomenuli Lady Boy, da malo pojasnimo ljudima. Pa. Čeka, otišao je brat i prijavio ga. Sad, da li ga je prijavio, da li nije? Ako si ga, kako zove taj? Filipe, ako si ga prijavio, sram te bilo. Da se razumemo odmah. Jednu stvar, hoću da gostuje Sandra Afrika. Ja sam za. Znači, Sandra! A dobro, možda i ja kao malo ostavim. Nekako ja da nosim Rolex, nekako dilujem i ovo. Pitbull, trenerka i Rolex. I brate, samo dođeš kažeš 3%. Ja, brate, šta ću od straha ti dajem? Dobar dan, poštovani gledaoci. Ako ste se pitali tokom moje karijere zašto mi je loš kardio, odgovor sjedi preko puta. Moj današnji gost, prije svega moj prijatelj, a onda moj strength conditioning coach, coach Krle. Coach, ko kaže da ja nemam kardio, majke ti. I ko kaže da sam ja hamburger, pošto hamburger je kriv što ti nemaš kardio, a ne slušaj, ja. Kad sam posljednji put izgubio vežbu kardija? Da budemo realni. Osim što ti je pucala noga dva put na pola, dobro, ništa. To nema veze s kardio. To je istina. Nego, ovdje nije riječ o meni. Krki, kako si mi i što se radi? Dobro sam. Prvo, sad bez zezanja, ovaj će podcast da bude u znaku zezanja i svega, ali čestitam ti na ovom podcastu. Hvala. Kako se čini studio? Brutalno. Stvarno, drago mi je što sam prvi i čast mi je što sam prvi u studiju. Mislim da je ovo Meridijano najbolji potez ikada što je napravio sa tobom, zato što si ti pre svega jedan mnogo, mnogo harizmatičan lik i imaš baš osjećaj za ovaj posao i onom minimum puta smo pričali i svi smo ti rekli da mi tebe vidimo ovako nekoj varijanti. Kad tad? Kad završiš karijeru što pre, nadam se. Jedno, realno što je 6-7 godina. Ali manje ću da se biti. Na moju žalost. To mi je plan. Na moju žalost. Reci mi, kako si? Dobro. Prvo i osnovno, kako si? Dobro, jako dobro, ja sam uvijek dobro i ne dozvoljavam da budem drugačiji. Bio si na Tajland, bili smo na Tajland. Bili smo na Tajlandu. Mjesec dana, da. Za one koji ne znaju kako bilo. Za one koji ne znaju, bolje da ne znaju. Bilo je šalno stvarno jako dobro, trenirali smo stvarno svaki dan. Kako ko? Čak i ja. Kako ko? Ti si najveći profesionalac u spavanju, to moram da priznam. Bilo je stvarno dobro, vodili smo, što bih Savo nazvao, našu dječurliju, to jest naš prijatelj ih je vodio. Tako je. Moramo biti realni, svaka mu čast na tome. Trenirali, upoznali nove ljude, malo i napredovali. Pa sad ćemo da vidimo narednim vašim mečevima šta smo napravili. Koji ti je put bio da si bila tajla? Meni treći. Kako ga živiš, a? Pa radi se, bato. Malo Tajland, a kako smo bili? Četiri sedmice je ovo. 26 dana, 26 noćenja. A, nije za jebancije. Pa kaže mi sad, ja baš bio u teretanu, kaže mi na djevojka, jao kako si pocrnio, Jarko. Ti mi za smio bio trenirao. Budalo. E, moja dobra. za sve gledaoce, čovjek je posljednji dan, evo mi čekamo taksi da krenemo na aerodrom i kupamo se u bazenu i kaže on, e, ovo će mi nedostajati, trenizi, vala neće sigurno. Vidi, tako za da. Trening je sam, za meč sam mogu i u Beograd spremiti. Da se razumem. Silovat. Samo iskreno, baš je vruće bilo. Pa kao. Ali ja volim vruće, više to nego bilo što. Jer sva. Mart, kažu da je najjači dio godine na Tajland, mart, april, ali ono je, brate, ono je, jezivo. Ja sam najviše pocrnio na motoru, bukvalno. Ali pogotovo onih prvih par dana. Vožnja, ona paklena, sve nam je bilo na pola sata. Savjet za sve koji će idu. Poneste malo više para, sve je poskupilo, to je prvo. Drugo, pazite se sunca i pazite se djevojaka. To je momaka. Ili muškaraca. Leđe uzazi, guzic uzazi. Sada, da ne kradem, već da psujem. Moram malo da se kultiviš. Na majke mi to bilo. Bili smo Tiger i ovaj put... Bang Tao MMA. I Phuket Grappling Akademija. Ja nisam bio nijedno. Ja sam bio par puta i stvarno je... Sjajno, oni su next level, pogotovo za mene. Ja sam na leđima kao hrčak na suncu. A generalno svi smo s leđa. Realno. Realno. Da se ne ošli. Ko prcanje. Ajde, Savo i klinci su dobri. Yes. Ali dobro, nemoj, i ti sad nisi, brate, ti došao. Imamo dobro ustajanje generalno, i Savo i svi, ali sad radimo s leđa. Jitsu, no kako. Mislim da je to, ono, retko ko u MMA-u sad radi to na vrhunskom nivou kao full s leđa. Yes, rđalo. Ali dobro, napredovat će se. Iće se ponovo na Tajland. To je i pojem. Ima se para. Bang Tao su otvorili jedan od najboljih na svijet. Yes. Po meni, a i po mnogim. Nemoš. Aleksandar Vulkanovski i braća Hickman. Tako. S njima sam trenirao 2014. Vulkanovski tad još nije bio UFC. Ali si mi pričao, sjećam se da je mali voz bio. Bio je sparring ground and pound. Mi smo se upoznali, momak iz Australije, bla bla bla. Imao je možda 7-1, 8-1 skor. Izvini što prekinem, šta je bitno, ima srpskog porekla.
Ja, kreće najgora priča. Nije Volkanovski, on je Makedonija nešto i onda priča baba mu Srpkinja sa Vračara, Crnogorka. A ti ovolike oči. I uglavnom, sjećam se taj ground and pound sparing manjeg čovjeka, a jačeg. Tapacir. Odavno nisam vidio. Da, tapacir. Rek, ujebote, život, ono, znaš. I onda on dobio stipendiju Tigera, bio je tu godinu dvije, pap, UFC. I na kraju lik UFC šampion. Izbi sve. Ono, izbi sve pobije. Na kraju to. Islama, svakom po meni, mogli su mu lagano dati pobiju. Bez problema. Reci mi kako ti se, kad bi uporedio Tiger i Banktao, šta ti se čini, gdje ti je bolje? Bolje mi je Tiger zašto mi je bliži. Generalno i ono što kada su braća Hickman u Tigeru držali treninge, to je bilo sjajno. Jer ono, pristupačni su izuzetno, imaju, što je jako bitno, disciplinu držanja treninga. I oni su srpskog porijekla. Pa je rekao Hickman da mu je mama Slovenka. Ajde, rekao mu. Jesi to rekao, evo, ja i čepo se krstimo, rekao, Vasu ti neće verovati. Viće ga zem. Oni imaju disciplinu držanja treninga, imaju dobru pripreme svaki trening, ako ga postupno drže. Sada u Tigeru to bilo malo ono šalala, jer ovaj Leonidas onako više se okreće nekom sparingu ili nešto, ali generalno Bank Tao je malo dalje, moramo se cimamo da se vozimo, malo nas i to umori, ali i tamo su bili sjajni treninzi, a ovdje ono sve što se tiče stand-upa i tih varijanti, mislim da je to i dalje najbolje. Mislim, ja što sam primijetio, trenerska ekipa mi se više sviđa u Bank Tao, ali recimo za sparing je i to mnogo bolje. Tiger. Jeste. Ipak je Tiger brand. Jeste. Fizije, Valentina Ševčenko, nemam pojma koji se bio. Ono Veronika što je sparingovala s nama na Bro, crnu. Bro, ja nisam znao ko je ona. Vidim, svi slikavaju s njom. Izbija. Sreća pa sam je poskočio. Ja vidim posle ona, brate, na plakat. Ko je rekao ovo? I vidim radi letweight, onaj, brate, boksa na badalje glavu. I ono što se, ko u krvom, kakva legenda. Što zavi u ruke, ono umaču u staklo. Pa se vjeruj mi, bolje golim šakama nego to. Ja mislim da oni kanapioni. Ono je, brate, užas. Pa, da hoću da me neko bije, što bi palicom da me prebije. Kunem ti se, ja mislim, bolje gole šake. Ono kao zaštita. Pogotovo za onu malu, ona je beton. Ima 160. Savo je sparingovao s njom. Jeste, Savo je sparingovao s njom i rekao je da je baš dobra. Eto, da je baš dobra. I ja sam nju gledao i sa drugim. Nije ovo što sparingovao s devojkama. Možda je bio on. Nekada. Možda je to... Šta misliš o tim stvarima? To me zanima. Sve toga više traži ista lady prava. Boju. Ne o ladyboyu, nego recimo o takmičenju, znači sad, to ti ono ne muškarac može... promijenio je pol i sad se on takmiči sa ženama. I to je njegovo pravo. Kao, sad je bilo prije neki dan, oborio je rekord, nemam pojma. Legenda, ono bio je 400 i neki muškarac, sad je prva žena. Sad je prva mislim, žena. Super, brate, nemam ništa protiv toga, ali ja mislim da to u sportu nema mjesta, iskreno. A jest to ta naša izotrenja. Pa evo sad, zamisli, ja ono... odsečem ono genitalije i hoću se takmičim, nagutam se estrogen, odem se bijem s nekom ženom. Vrh, ja bi to gledao. Ja bi to radio. Vidi, ako će neka žena, ima i toga, da pređe u muškarca, ako će onda da sveđa se bije s nama, ja bi je rado dočekao. Mogu misli kad si te obiješ ono dva jadna patuljka i ženu bi tupa šta. Nije to žena, to je muškarac. Po njenoj priči i njenim nekim pravima, to je na kraju. Nemam ništa protiv raznovrsnosti i super, sve nek žive ljudi i rade šta hoće, brate, nemoj. Nemoj me zajebaš. Nemoj me sprdaš, druže, imaš ono 185 i 90 kila i plivaš mi tu ko žena. To nije fair. Ko njima dozvoli to? To ne razumijem. Pa, verovatno su sve to, aj sad ne pratim stvarno do te mere, ali ono, zalažu se za to i meni je to okej, ali stvarno neke granice moraju da postoje. Ne možeš da budeš muškarac i da se takmičiš sa ženom u sportu. Ili možda budeš muškarac od 50 kila ili od 60 kila da se takmičiš sa ženom od 80. Još pazi ovo, zamisli borilački sport gdje treba da se biju. Katastrofa. Totalno neregularno. Mislim, ja uzmem da bijem ženu. Pa neregularno. Vidi, može ona biti s kilom, ne znam koliko. Može bude... Iznad mene s kilom može bude troduplo. Na džabu. Šta? Nije... To je na kraju kraja žena, brate. Bila. Kao cyborg, kao primjer cyborg. Ono je manje, dobro, ne, žensko. Žensko je, ali... Ali priča ima 80 kila, bije muškarce, vidi. Ne znam samo koje muškarce. Koje muškarce ti biješ, nema me zajebaš, razumiješ ono. Ono, možda nekog od 60 kila, ajde, ali nekog muškarca 80 kila nemaš prebiješ. Nema šanse, dobro, nekog počinu. Ko zna nešto. Pričamo o profi borci. Nema šanse, to sam siguran.
Dođe, uđe unutra, izuje nas obojicu sad. Zaveze naš u zavežnu. Ko što srat razdijaju pičke? Ili glavonje, što ti nije? Pa oni, oni, psihokast oni. Slušaj, a kad smo već pomenuli Lady Boy, da malo pojasnimo ljudima. Žiku. Jevo te, Žika i taj nadimak pokupio. Jevo te. Brat, ne. Ne vidi se više ni razlika. Pričamo o fizičkom izgledu. Kao, brate, vidjet ćeš joj jabuku, kao, brate, vidjet ćeš... Ne vidiš joj jabuku. Brale. Ja iskreno, evo, koliko smo i prošli smo i vidjeli smo ih, ne možeš da ih promašiš. Nema šanse. Nema šanse da ja nekad mogu da razaznam ko je ko. Ja ne mogu da promašim. Sada mi neko dođe da mi kaže, ja, kao, ja sam žena, ne, pa znaš, sećaš se kad vozili smo motore, stali smo, bile gužo, snimo čekali sam ih, smo, sjećaš? Snimo si ih. Stala je legenda i ono, počelo da se dere na nas. Ja joj mašem i kažem ono, beži muškarčino i ona diže suknju kao da nam pokaže da nije žensko, da nije muško u stvari. Već je muško od nas. Jevo te. Bilo je samo, vidimo ono se, Švarci, ćao. Ma dje, vidi. Ali, on, dobro, on je stvarno bio izrod, ona je bila visoka. Ona, ne znam kako da ga karakteriš. Izrod. Velik, to je žena. Dobro, neko i to voli. Nek su živi zdravi. Sam. Ima na svakak. Nek se igraju. Dovatili smo se profi priče, ovo ono. I Lady Boy. I Lady Boja. Ti si neko ko se oprobuje profi modama što se tiče borbi, tako? Pet mečeva? Pet mečeva, da, 3-2. Koliko si materskih imao? Imao sam ih kojilke, 75. Ne znam, koliko si imao? Imao sam 15. 15 pa ilke imao opet imao još. Pa imao 160 Matom, u jednoj kategoriji. 21 skore. Kojilke, moja ti jebe, ja, 13 godina, 700 mečeva, 390. I reci mi, kada si posljednji put se borio profi? Uf, pa mislim odavno na Megdanu, kad si ti izbio Soroku. 2019. Tako je, ja sam bio main event i ostala su mi muda u Rimu. Ti Milano, protiv Nenada Milano. Odličan momak. Super, si stvarno. Sviđa. Pozdravljamo ga ovom prilikom. Pozdrav za njega i vidim i dalje je tu, bori Roka, se. Roka, vratio se, baš mi je drago, ti si ga gledao, odmah sam te pitao kako je radio. Izgledao mi je super, izgledao mi je fizički dosta drugačije. Ne radi više 8-4, radi manje. Da li 7-7 ili 8-0 sada se ne... Dijelo mi da se isklesio dobro, ali udaranje jak, dosta popravio. Evo, on je fizički kao jak, on je bivši ono, rukometaš. Jes, jes, i sećam se da je baš ono... I reci mi, koliko je to prošlo, znači, od 3,5? 2-3 godine, 3 godine, 3,5. Što se dešava, kakav je plan, bi se vraćao, ili bi nešto probao? Ja se ono kao ložim da bi se vraćao i treniram i sve to, ali to mi je stvarno tercijalno. Sad mi je primarno, koji svima nama što imamo decu, da se što više vremena dok su mali provedemo s njima, posao da se diže na dobar nivo, da se prate ovi klinci, sve to ide super. Normalno. A tek negde tercijalno, ako bi uletao neki meč, ja treniram, pa bi se spremao, ali opet ne bi išao sad da me neko masakrira za nonos, za 500 euro, ali bi to radio meč sa nekim koji je mojih nekih... Ma normalno, nećeš sigurno ići u Čečeniju da se biješ. Jedva bi me dočekali. Neki Megdan, nešto, što da ne. Megdan, Armada, SBC, šta god da je u tom nekom nivou koji ja mogu da radim. Ne mogu da radim Brave, ne mogu da radim, mislim... Ono. I to je ono što morate pohvalim. Ljudi koji... Ljudi ne razumeju što kaže Juki. Ljudi koji ne znaju. Ti si od 6 na noge. Malo ranije, da. E, recimo, posao si od 6,5-7, jel? Da, 5,5-7 na noge. Po 4-5 se radi. Do 6. Do 6 se radi. Do 6 i onda treniraš. A između još jedan se, proslačiš se i onda treniraš s nama i pičiš kući. I pičim kući kod mama. To je ozbiljan... kako bi sad rekao. To je ozbiljna stvar. Nekome cimanje meni nije, zato što sam navikao i ovaj, i meni je taj trening opuštanje jer se ono i družimo i volim da treniram. Generalno, ceo život, ali mi je... Nešto što više volim od treninga je da radim svoj posao. I onda tu sam spojio, mislim, imam pauzu sat vremena, ujutro malo dižem tegovi, ako se to ne vidi na mom telu. I onda se prebacim uveče na MMA, isto što se ne vidi po mom skillu, ali treniram. Redovan sam. Tu si, stalno si tu. Redovan. Kad smo mi zajedno počeli trenirati prvi put? Uf, odavno, ja sam 12. Kod Bokca u teretani, u akademiku krenuo da radim, ja sam imao 19 godina. To je 2009. 2011. 10. 11. Kakje smo mi stare prčine, ja razmišljam. Bijem se sljedeći subote. Protivnik ima 20 godina. Ja stao, ja imam 33. Jebote život. To je velika razlika. Velika razlika. I ovaj... Mi smo baš ostarali. Ali još nismo zabačili. Ja sam godinu dana mlađi, ja sam... Ajde, ti iz 90? Ja sam 90. Uf. Ratna gena. Ali znaš šta je fora? Kako izgledaš, kako se osjećaš?
Izgledam loše i ošćam se vrhuško. Imam gore. E, Vazda može gore. To je jedina pametna stvar yes. koju sam od tebe naučio yes. da Vazda može Vazda? Gore. Prate, Vazda. Znači, svaki put kažem. Kao Ilke, brate, povredio sam ruku. Mogu si obe, druži. Mogu si oba dvije. Mogu si kičmu. Kako kaže Ilke, došao, pukla ruka na pole kad doktoru. Ma kakva operacija, aj pali. Pukla ruka ovako stoji. Ruka si skrivila. Ma pali, kaže. Jebote, život. Ti nisi imao nekih ozbiljnijih povreda? Baš što se tiče sporta. Što se tiče ono, ajde, nos što sam lomio, što su mi izbijali, što se kaže, na košarci sam malo prste, ono jo, i to. Nemoj mi o košarci. Pa pitaj slobodno, brate. Ja sam ti rekao, ja sam bio 10 puta bolji košarkaš nego ti. Ti si bio fudbaler, ti si povređivo ljudi. Ti si bio Gravesen koji je propao. Klasičan. Znači, Gravesen došao do Reala, druže. Ma svaka mu čast ispod aviona, brate, na Bernabeu, aj ne zajeboj. Ajde se dodati malo košarkaške karijere. Bolji sam od Ilke, tako te to interesuje. Vidi, raspitao sam se. A kod koga, kod Ilke? Ne. Pričao sam s ozbiljnim košarkašima, koji vas znaju. I rekli su da je Ilke bolje košgetara, da sam ja bolji za ekipu. Znaš šta je fora s Ilke? Ilke stvarno može svaki sport. Bez zebancije, znači taj lik da uzme tako. Šta god izveće. Atleta, ozbiljna atleta i ozbiljno je profesionalan. Motorički je sposoban za svaki sport, tako mi se zajebavamo, ali stvarno... Čiti se kako je futbal igrao na termine. Ono, i sećam se dobre finte kad je nogu zamogao. Samo, brate, da se manje kompleksira. Ne voli da izgubi. Ne voli da izgubi. I sećam, posveđa se sa mnom budala. Duže, šta ti je smiri si igramo futbal, jebote. Ne, ja volim da izgubim i na krstu. Koga boli kurac, odem doma, najedem se i zaspim ko zaklan. Da, ti nisi prešao pole, nisi mogao da pretrčiš. A ja, brate, klasičan zadnji veznik. Znaš ko je crnogorski rekord na 100 metara? A mogu ja zamisliti. 60 metara. Znači, ne možete da istrčiš. Dobra, ne možete da istrčiš. Ja sam, brate, Beograđan, ja znam ja kako je ti Crnogorac. Vračarac, Zvezdarac, Vračarac. Gore je. Tu sam granica. Kako? Ne znaš čiji si. Sad, ne smijemo mnogo o politici, jer će nam jeba majiku majčinu. A i zato ona zabolje kuc. A i ne razumemo se. Slušaj. Šta sam ti htio reći u stavu? E, ovo je od borbe. Meni je sad tako ostao mozak da ti ja to opisat ne mogu. Ja ću da te pogoram, pitao si me o košarci. Pričali smo o košarci. Tako. Gdje si igrao? S kim si igrao? Ja čujem. Košarkaška karijera je počela odavno. I sad našao sad ide ono, ona muzika, vraćanje. Gledao sam ti highlighte. Imaš highlight na YouTube. Brate, gledao sam i highlight kad sam... Ko je napravio taj highlight, želim da ga obriše. Samo je te... Desni ugao, delete. Igor Krstić, highlights, basketball, highlights. Ja imam 14 godina. Igram za starije, iako sam najveći od svih veći tamo. Veći si od svih za glavu. A najmlađi sam u ekipi bio. I meni se čovek smeje. Njega nisu hteli da snimaju kad igrao futbol. Znači, jedino što izašao u novine kad je prebio čovjeka na futbolsku. Ja si čitao to, Majkin, si Glojsića. Zabrana. Kakav naslov. A šta ti je sudbina? Kažu, sudbina postoji. Kurac ne postoji. Da. Sve, brate, sve, zapisano. Znalo se. Nije. Koliko dija sebe napravio za žadu igru. Gdje si igrao na kraju? Igrao sam Moj mi reći gdje si na kraju igrao, znam gdje si igrao na kraju. Gdje si igrao na početku? Na početku, prvi klub mi je Radnički Jugopetrov bio. I to je ono, neka selekcijica tamo. I igrao sam kao ajde za prvu selekciju tog svog nekog godišta. To je bilo zanimljivo. A najviše sam bio u mladosti i Zemuna, tamo sam prošao sve kategorije, igrao i za prvi tim, i za mladi dobro, tim. Dobro, ti blizu tamo živiš, znači? Tamo sam živo, to mi je bilo u kraju. Ja mislim mi smo se ono nešto cimali, igrali basket. Došli smo na tom terenu u mladosti, u naselju Sava Kovačević, igrali smo basket i ja mislim da smo mi, tom našom trenu Slobi, bili prva generacija. Bogdan basketaš je posle došao. Mi smo igrali tamo basket koji bi trenirali i mi krenuli, tako su osnovali selekciju. I mi krenemo da igramo i ono, bilo je fino to. Druženje, nije to sad bilo, ne znam, ja. Da li si nastupao za reprezentaciju? Ja sam najbolji reprezentativac ikada. E, nesretne države. Koja je to tad, to Srbija, Srbija i Crna Gora ili Jugoslavija? Ne može biti Jugoslavija, ne može, to su bili kampovi kao nekih talentovanih igrača. Ali znaš šta je problem, što sam ja u osmom razredu bio ovoliki koliki sam sad, imao sam manje tetovaža. Bio sam akcelerant gde sam... Hteo, ne hteo, morao sam budem dobar jer su mi svi bili visoki kao ti. Kako nikad. Si rekao da je tata htio te prbije kad ti vidio prvu tetovažu, a ja te pitam šta si istetvirao, ti kažeš kineska slova. Japanska. E, neka te prbio. Ništa, rekao će, ali seli se samo. A bukvalno, mene majka, znaš kad me vidjela, pa ono se pravi da ne vidi. Koliko si imao kad si prvi put istetvirao? Sedmi raz. Uj, jebote. 13 godina. Kumi se istetvirao. Istetvirao si se sa 13 godina. Sedmi raz. Ti si ružo, bolesnik, šta je s tobom? Što da radimo? Ti ste tverili se ljudi, hoću ja, bolje to nego da valjam drugu.
Pa normalno. Pa opet se vraćamo, može vas da gore. Ali mogu sam mnogo ruke. Ali gdje 13 godina? Sedmi, osmi razred. Biće kući. Pa jebi ga, meni je, pričao sam ti, meni je Ćale bio ozbiljan car, ali brate, s njim nije bilo zebanci. Kad... Majka ti je profesor, to je normalna familija, profesor. Nisu to neki... Ti I dođe... tata isto bio profesor, bio je pročani futbaler. Kako ti kičku nisu iskrivili, kuku. Ja razmišljam da šutila Milav dođe s 13 godine, ste to viran, vidi. Pa dobro, na badanje samo lagano. Klasično. Na šta... Nisam za da se biju djeca. Normalno, nisam ni ja. Ali neke stvari ne smije da se rade. To je, vidi, na šta je... Ja sam, svi smo mi, ono, tako smo se našli u klubu, milion puta smo i pričali, generalno iz ovog sporta, nismo mi sad, ne znam ja šta pravili, kakve probleme, ali nismo mi bili ljudi koji su, ono, bili mirni. I sad, ono što se ja zezam, Željko, jedino da bude prvak sveta u boksu, pa može da me izbije s 20 godina. Inače, do 50. ću da ga izumam. Realno. Ali generalno, dobro je da smo to sve prošli. Opet će oni nas da pecaju na fore sitne, ali opet imamo i mi neko iskustvo pre toga da ne mogu baš tako da... Ali baš imamo jebo majku 13 godina. Kum se istetovirao i kum ima? Obra... Pa isto ko ja. I onda sam morao ja šta vremen. Jebi ga, ne mogu da budem cava da sam istetovirao. Da. A šta ti više znači? Japanska slova, šta znači? Znaš šta znači ovo? I ovo. Da. Ovo ti je veliki čovjek s malim kucom, ovo ti je mali čovjek s velikim kucom. Ja ovo. Obično ovako. Ko mene inverter. to su simboli od kojih je nastao svet. Japanski inverter. Sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje, koliko si muda sa kolima? Moramo se dovati te teme. To je najbolji doček nove godine, tvoj. I kad to je 2021. To je skoro. Kad si iskrivio bankinu. Ne smijem da sad da ulazim u dubinu. Nemoj reći što, ali uglavnom. Znaš zbog čega. Bio je test drive, ove jakečine. 169 sam udario u bankinu i 12 metara ograde sam išao. Pogledaj, lagano. Izašla si samo ovako. Ja hoću, ono, prso, uplošio se. Hoću da palim sve, da palim auto, da pobegnem. I lik mi kuca na prozor i kao, ne može izađeš. Ja se iskontrirao, kao, što bro, ne mogu da izađeš, kao da pobegnem. Kaže on, brate, puko ti je točak jednoga dole, ja pogledam sva četiri točka puka. I onda, dolazak kući. Sada ne psujem. Najči istorika. To mi je... Padaš u nesvijest na kauč. Ja sam došao kući, popio pivo. U alkoholisanom stanju kouč. E zato ja ovo, vidi, ne bi ga zamijenio. Ma kakav Darren Strong. Debil. I on me protiv istina, može da ga papa. Pa debili te protiv. Odaj, došao si kući. Komirao si se na kauču. Popio pivo i zaspao u 9. I beba legenda, story kaže, sretno. Bio je tamo prije ponoći. Željko i ja zaspali. Ja ušao u kuću, vidio Željka rasplako se. Ali slika kakva je? I ovako zaspao. Slika, kada su te nokautirali, ruke ovako. I to su uradili. I kaže, beba, ajde, nekaj srećno. A šti kako sam sad smio? A šta sam smio, brate? Prošao bi život pred očima sad vremena pre toga. Ali vidi, sve to je iskustvo. I šta uradim? Kupim opet BMW još brže. Ali ga voziš, ja se nadam normalno. Vozim, ma mislim... A dobro, tako... radi tebe te, a vidiš mene na radu. Ja ceo život se ložim na te stvari, motori, kola i volim drugari moji, ono, imaju svoje radionice, ovo, ono, i ceo život smo u tome. I volimo to, i znaš i sam ako ja i to kad radim, ja ono kao ne... Glupo zvuči da divljam, ali drugačije to malo radim. Voliš da ga testiraš? Malo da vidim kako to ide. A vidiš ja? M se bojim brze vožnje, M ne volim brzo. A opet imaš drugara koji vozi trke. Da, nešo. Njegov otac je ono... Zlatna kaciga. I to naš koliko puta Jugoslavija, naš kakva je to familija cijela to. Voze i zuo i motor i auta. Da. On je mene jednom provozu, vjerojatno mi jučera strah. Da. On je mene provozu, jednom bio na R jedinicu imao. Ja kad sam sišao s rekao, idi, pa ja neću išće s tobom više. Bilo je milion situacija gde mi kažu kao ja volim brzu vožnju i onda ih ja provozam i onda kao, brate, družite se. Znaš o koja razmišljena, on vrhunski vozi, to nema greške, ali najići od tamo neki moron. Da, koji će da ispravi krivinu. Koji će da zaspe ili koji će da kuca poruku i vidimo se. Ko će neći baš patul, on će da nas dižu sa patul. To je isto, mislim, stvarno treba se normalno voziti i ono, ja... Nije odbrana, ali nikad u saobraćaju nisam divljao da mogu nekog da ugrozim. Nisi bio voljan. Osim sebe i ono, više puta se ugrozio. Kupio sam Kawasaki, prošli to, Kawasaki Z650,
pričali smo, ajte, to je ozbiljna zuj. Ozbiljno leti. Strašno zujka. Ja ako sa stotinu vozio, najbrž nije biti meni moj. Meni je bilo najjače. Ne znam ko je dolazio kod mene na trening. Ti si išao na autoput, on te prestigo tipa Fiat Punto. A čime sam ja bio? Ti si imao R6-icu, ono. Plavu. Tako je, on je tebe jednostavno prestigo. Jednostavno, bojim se. I bilo u fazonu, brate, ja ne mogu da verujem, Vasu sam video, vozio 80 u desnoj traci. Vjerovatno živa istina. To je, a ne mogu setim ko je dolazio u Ahilevskom. Ali mislim da je to dobar strah. Jeste, to je, mislim, je super. Čini se ja opustim, čini se ja mislim da znam da vrhunski vozim. To je najgore. Jedna greška. To je najgore. Još vidi, ja da panem, da se izlomim. Ma, vidimo se. Vidio si kad oni padaju s onih govana na Tajland, 50 kubika. Ma, raspadaju se. Iskrive se, onaj Suevca, kako se zove? Pao je... Čečenski borac, dagestanski, nebitno. Pao je, imao je UFC, debi. Da, Pao ne mogu... Ceo se polomio. Koža je spala s njega. Baš se raspada. Pao s 50 kubika, ono, se raspada. Ma što, mislim, ti možeš peške da ideš, padneš, razbiješ lobanju, pa si u problemu. Ne da padneš sa 100 nešto na sat. Ko naš drug Janko, što uzme u suprotnom smeru, uđe u kružni tok na Tajlandu. I onda kaže, uletela mi kuro, a njegov auto u njegov motor u suprotnom smeru. Jesam, na Tajland se vozi suprotni smjer na stranu. A levu stranu, brate. Treba se malo privići. Mi si u levo, a on u desno. Udari ženu i još on nju napušao. I na kraju nije tela ništa. Sećam se, čekaj, kažem, ili domaća ili... Da, bre, i panduri je huškaju da ga cima, da. A kaže, ti zidi se izvini ženi, čovječe. On kao, šta si izvinim, bro, na mene udario? A njegov motor u suprotnom smeru. Ne kukala. A on je panj založen. S njim... Čekaj, Janko Beranec. Da, bre, s njim 5,5 sati do Kopaonika. Ko da sam išao na Marsu? Janko treba samo da G klasu da vozi i ono. Ako će udari da nikome ne bude ništa. Da ubije nekog, samo prođe kroz njega da nastavi. Katastrofa. Reci mi, da se vratimo na sami početak. Ne voliš kad ti se kaže da si fitness instruktor? Jedi govno, gdje sad još sve što više. I šta sam teš zajebalo? Fitness instruktor i fitness personalni trener? I ne, da sam Niksa Zizu, brate. To sam razmišljao da te ono... da ti bodem nožem, što si mi rekao, sam Niksa Zizu. Znam biti bezobrazanu pičku, mate. Jebote, ja ono, evo, drugi fakultet završavam, lik mi zove Niksa Zizu, brate. Slušaj! Da me sprdaš. Kakva fukara znam da bude, slušaj. Šta se ti dirati? Kad si ti došao na ideju da se baviš tim i kad si ti znao da će to biti nešto čime ćeš se baviti? Ja sam, meni je tata bio trener, doduše fudbalski, ali u familiji sam video tu neku posvećenost sportu i uvek me je to interesovalo. Omiljeni predmet fizičko, trte mrte. Alo, kao i svima. Ja sam mislio da ću se zaista baviti košarkom. Jer sam stvarno bio dobar kad sam bio klinac, ali to ne zato što sam ja kao skillom bio u bici, sam bio veći od svih. Ja ne mogu da predribam nekog, ja u glavom prođem kroz njega jer imam 180, on ima 113, razumeš? Bukvalno ga preskoči. To. E, i onda kad sam ja vidio da su drugi ljudi izrasti, da sam ja sa pozicije 4-5 pao na poziciju 1 i da ja to više ne mogu da pravim tu neku karijeru, nešto mogu da živim nikako od toga, tražio sam drugu strast. Našao sam je, tate bio difovac, ja sam teo ceo život da studiram div, da budem profesor fizičkog. I onda kad sam otišao tamo, kad sam vidio da otišao sam na praksu, ne znam koju školu se ne mogu setim, nosim naočare, lik kasni na čas, a ja rekao, izvinite, još ja klincu, ono, derištu neko kao, izvinite, ne možete da uđete na čas. I on mi je kao, šta je bilo, ćoravi? Ja sam tu skapirao da ja profesor ne želim. Ali jezda, pocijenjate zbog naočara. Iskreno. Više puta se dešava. Pogotovo kad smo radili obezbeđenje. Sjećaš se kad si radio, vrate, kad te ovaj mali nabošakom. Nabošakom, ja ga isprebio, za malo nisam nogu polomio, sljedeći petak meč MFC. Jebote, pa. Radim slikom, treba da se krećem. Šta da se krećem, nogu nema. Opet se vraćamo, ili kad ljudi ne razumeo. Izgled vara. Izgled vara, pogotovo kad su ljudi ćoravi. Treba dobro skenirat, brale, s kim imaš posla, pogotovo na ulicu. Jes, hvala, jes. Jer neki ljudi znaju da iznenade dobro. Evo, šta smo, s kim smo, pričali smo baš na Tajlandu, neki bre momak izgleda ono, neutralno. Boksuje izuva. A manja, ima jedno 65 kila možda otprilike, kacigu je nosio stano kad je sparingo, mislim da je Iranac ili tako nešto. Ona je s onim nosom krivim. Kreće da izuva ljude. A ti ga vidiš da on nema polomljeno. Ti kad ga vidiš na motoru, rekao bi vi ga ovaj, ono, ajde, mrdaj. Bukvalno. A Rus onaj, brate, sa stomakom. Debeli... Što je trener neki? Što je trener, taj mi izu svake godine kad dođem, on mi isprebija. I meni neko da kaže ovo je, on je, okej, on je sad rekreativac. Ali izu. Ali onaj lik boksuje. Pa je, onaj Miša što smo sparili. I on, za njega priča. Za Mišu. Na kraju smo saznali da on vođe navijača. A što kako izgleda lik? Brate, lik izgleda kao, i znaš šta je rekao Savu?
Pita ga, Savo, što ne dolaziš na trening? Kažem, a brate, došao sam da pijem pivo i da sparingam. Pa da. On po sparingu ode, pije pivo. Kao i ja. Iznabada nas sve. Osim Veki, Veki, kažem, nije mene. Ja, Veki, vidimo se u subotu za ovo. Ali ono, došao lik, posprdo se. Da, da. Ceo život boksuju ljudi, ono, nema šta, brate. Ono je ruski sistem. Dugačko. Krasno da. Krasno. Kako Janko to voli, a? Yeah. Ali nisu umili Rusi posle spanja. Nema, dve svađe. Dve, pljuje ih na sva zvona. Dva pokušaja svađe ima kući, tomu je sve otuče što ima u životu. Jebote život. E, bravo, pričali smo o tvom poslu. Najbolja stvar na svetu. Tako je. To mi je milo, znači nema ti što radiš posao koji obožavaš. U Kenji. Nije mi, da se vratim na ono što si mi pitao kako sam izabrao. Ej, kako je krenulo sve to? To, došao sam, upisao faks i iskapirao sam bukvalno u tom jednom trenutku da ja ne želim budem profesor. Jer ono, majka mi je profesor, tata je bio profesor. Profesori fizičkog nemaju te neke kao sad generalno probleme da se njima obrecaju nešto. Moje mami koja predaje srpski jezik, ono, dođe, pogotovo roditelji. Deca im bolidi prave sranja i onda dođe ovaj kao šta vi napadate moje dete. Zamisli i meni to da kaže. Ili ako znaš a dijete priča kući, naš. I onda sam, skapirao sam da ne želim to i tražio sam neku strast koju sam imao u košarci. I to skapirao sam da me priprema ljudi, kondicioniranje i to budi mi tu strast iz najvećeg razloga jer sve što su rekli da ne treba da se radi u sportu, mi smo to radili. No, no. Nemoj trčeš uzbrdo po betonu, mi smo to prvo radili. Znači, nemoj ovo, mi smo to prvo radili. Nemoj milion treninga, mi smo to radili. Onda sam teo kroz sebe da edukujem drugi, da pomognem drugima i onda sam radio u jednoj teretani na Novom Beogradu, volontirao. Tu sam upoznao Bojana Boročanina, bokca. I ovaj Boki kad je otvorio teretanu kao akademiju pravno, kod tu pravnog, smo se trenili, bravo. Zvao me kao Krlović da radiš, ja rekao hoću, bukvalno sutra sam krenuo i onda sam uz njega ono napredovao, učio levo desno njega, on malo izašao iz posla, prepustio mi njegove ljude. Tu ste i vi došli i onda jebi ga. Faks završavao i tako i krenuo, ali stvarno ne mogu da ja radim posao koji obožavam, mogu da zaradim od toga. Da izdržavam 13 porodica. Nećemo o tome. ali u suštini ne želim se. Mogu da odem na Tajland, da ne brinem. Mogu da kupim auto koji želim. Opet u nekim... Normalno. Nisam odgojen da budem rasipničar ili nešto. Sve u nekim granicama. Mora da bude BMW, da se razumijem. Voliš Bembar, voliš Bembar. Viš, ja sam sve izvozao, ali Bembar još nisam. Meni je to... Meni je... Stvari, tatin sam vozio M6, onaj kad imao, ali... Koko Dijaz ja kupio imao, M6. Koko Dijaz najjači. 130 kila ne može izađi iz njega. Ja jedva čekam... Imao je Z3, M3, imao je mali. Ja jedva čekam da on dođe da sedi na ovom. Znači to... Ali bukval, kad mi je rekao, što... tata ti stvarno lično Koko Dijaz. I on ti samo kaže, sti kalabin. Ali to je, ljubav prema kolima se prebacila konkretno taj kao brend. I onda kad sam upoznao Pipu i Pecketa, palio sam se još više na to jer sam ono, našo entuzijaste kao i ja i onda ono, nema, to je to. Prvi put kad sam seo, zvuči glupo, drugi omiljeni brend mi je Alfa Romeo. Ujebemo li ti. Brate, ja sam imao Alfu, nije se pokvarila. Čekaj, šta si ono vozio kad si akademik? Hyundai Sonato. To je grobljansko vozio. Znači, ja sam u tom trenutku, da mi baba nije umrla, ne bi nikad auto video. Iskreno, meni je najjače auto bio Smart. Za Beograd, brate. Nađe sam ga... Nemoj o Smartu. Mogao sam ga na drvo popet. Nisi registrovao auto. Nisam bio registrovan, ja mislim, tačno 3 godine. Gume su bili iz 2004. Čije auto bilo? Ljetno, zimske. Znam čije je posle bilo, vidi. Ali ono je najjače auto, ne troši ništa. Nemo, on je Smart, žika se kuno. Mogu se parkirati, gdje hoću. Žika se kuno Smarta. Ide rekvert, puf, udarim, spoli me kurac. Sad ono, naš, mečka ili nešto, brate. Sad i s ovim što voziš da udariš, možeš samo srušiš drugi auto ili kuću. Ovo mi sa zasnijeg. Ovo je oklopno vozilo. Ovo je bukvalno, za Ukrajinu, za rat. Jo, ne, spominji rat. Je, ovdje je samo pozitivna tema. To je pozitivno, imaš vozilo za rat. Ne možeš ništa ti budi. Pa kao. A nije tank. Reci mi ovo, kako sluša sad kao. Gdje vidiš sebe, ali sad to zbiljno pitanje, gdje vidiš sebe za, mnogo je 10, za 5-6 godina? Za 5-6 godina sebe vidim u istom poslu, u istoj teretani, među istim ljudima, samo što da ne radim po ceo dan, iskreno, jer ono, hoću malo više provodim vremena sa sinom,
jer su ovo sad godine koje ne mogu da se vrate, jer imaš i ti malu decu, imaš ih dvoje, znaš kako je. Hoću da izguram još 3-4 godine onako pun gas, da napravimo nešto svi mi tamo da i sad je to dobro, ali to vas da može i bolje. Nismo ni godinu dana još, jel? Izuvamo. Top. Znači, izuvamo. Inače, ko ne zna, mi smo zajedno u poslu. Human Performance Gym i Fight Company MMA klub. Pod istim. Medak 3. Tako je. Cvetanova Ćuprija 117. Ž. Ž. Ulaz pored SS. Balon. Htio sam već kanala. Centra. Ali to je, sad si tu. Nema, svi su dobrodošli. Vas da. Imamo sve. Teretanu. Imamo oporavak. Oporavak, saune. Ima tuče, ima svega. Ima da se bijete, ima. Ima što god poželite. Bukvalno za svaki džep, što se kaže. Kad se otvorilo? 11. maj smo prvi. Maj, sad će godinu dana šmo. Sad će godinu dana i stvarno, ajde da, mislim, ja se naložim na to ono kao da ne ureknem. Na svaki slučaj. Imamo strategiju poslovnu, ide sve dobro, u klubu je sve više i više ljudi. Kada smo se, ono, što se kaže, smirili u sali, počeli su još bolji rezultati. Kada smo, ono, ne moraš da razmišljaš šta ćeš sutra, kako ćeš. Ma, normalno. Mnogo ono je sve bolje krenulo, tako da vidim se tu sa istim ljudima, sa još više uspeha, da malo manje radim, da mogu moje trenere da edukujem, da ih obučavam, da oni imaju asistente, da svi lepo živimo i da kupimo još 2-3 Rolexa. Ko ti je najbolji radnik? Trenutno? Da. Trenutno Maja. Maja? Čičarito? Čičarito. Čičarito Hernandez. Vidi, Žika je neprejebiv. Dobro. Ali Žika ga bude izašao Žika je specifičan. I vole ga ljudi. Jes. Ne možda ga ne voliš. Jer zajebani ono poslu. Ja šta ja razmišljam? Ozmijem. Kogod da si ti, kogod ti da znaš oko toga sve i to, tebi dolaze ljudi, to je manje više sve ja na jedan trenizi, dolaze ljudi brate na terapiju. Bukvalno. Bukvalno dolaze, znači ti si... Ja vidim to Savo, recimo, kad drži. O, tako. To dolaze tako. Ljudi, naš. Oči da svidim, popričaju. Svidim se, oči da se priču, pa poče da se i druže se. Nije tako, to zajebanci. Tako je, tako. Imam, mislim, meni se 3-4 prijateljstva prelepa desilo iz toga, ne računajući vas, ono... Ja. Ne znam, Boža moj, čovjek koji mi je knjigovođa, prijatelj mi je, nema šta. I sad Pera Rukometaš Kratko koji je kod mene, stvarno smo se ono skapirali. Drago, razumeš, ono, stvarno su sjajni ljudi, prijatelji smo postali, znaš. Ja imam tu sreću da treniram neke ljude 10 godina, 10-12 godina čak, i to je sjajno. Meni je to stvarno posao banja. Ne mogu da kažem da mi je teško da ustanem svako jutro u 5:30 dana poslije da radim celo. E, realno, ko nas pita, moj krki? Meni se nekad isto ne bije. Evo, a ko me pita, ko te pita, sef mora bude pun. Jesi lud? Evo, šta se danas dešava? Ja Savu treba držim fokusere, on mota bandaža, zove mene vlasnica stana. Dobro. Dete Odora. I kaže, 250 euro sam plaćao stana, jel može 400? Jel može 400? Ja kažem, kažeš ne. Ne, kaže, jel puno? Jel ti puno? Jeste. Nije mi puno, imam pare, neću da ti dam. Sad ću uzmem novi stan. To je skoro, sa 250 na 400? Vidi. Šta kaže razlog? Pa, svi skočile cene stana. Znaš koliko sam se potresao? Ovako. Nemaš to šta treba. Šta da se ključ? Hoćeš, nećeš, vidimo. Neću, vidimo se, idemo dalje. Šta da radim? Moram, jer ako se oko toga potresa... Tako je. Znači, neću moći da napravim te pare koje mi trebaju, ne za sutra, nego za mjesec dana za kiriju. Tako da... Ne treba se uopšte nervirat i stresirat oko stvari koje ne možeš da promijeniš. Tako je. Žena je digla kiriju. Gospođe. Za malo. Za malo. Ne. Jel ti to puno? Nije mi ali puno. Ne dam. Imam. Ne dam. Ne dam. Ne dam. Što bi se ti nervirao, stresirao? Ne. Šalu na stranu. Kada sam naučio da ne robujem tako nekim stvarima... Normalno. Mnogo mi je lakše. Ja... Zdrav sam, brate, zaradit ću. Ma, normalno. Ja takav sam... Ti si pun sam... para, daćeš mi uvijek. Za ne daj Bože. Za ne daj Bože, si lud. Pomeću ako neću vama. Normalno. Svi smo na kamati kod malog, da znate. Ali kao lagano, 2-3%, 2-3%. Vidi, tako sam se obukao danas. Taman kod da sam kamataš. Ja sam generalno takav za dosta stvari. Recimo, izgubim bitan meč, ja sam dođem doma. O, za ovo sam živi svedok. Brate, šta? Izgubio si šta? Ne možeš promijeniti rezultat? Ne možeš. Ako se budem... Upada u depresiju, ovo ono. Šta? To samo ide nizbrdo. A gle ovo. Šamarčine dvije, sam sebi ponedjak na treningu. 70 plus mečeva imaš. Znači, ono...
Jebi ga, i ti, tebi je to trebalo vreme da naučiš, da kako prođe ne, vreme. Da... Meni je Karlsruhe, onaj Baden-Baden, da. Najjača. Znači, prvo merenje, Johnny Krušitski u gaći one. Dolazi u dedinim gaćama. U sranu. Ali to su, kad pomisliš, to su najgori mečevi. Jebote, ja sam... Dođe Liko i opet iskusan, ima 50 mečeva. Nije nema šta da izgubi, skillovanje. Ako ga dobiješ, šta će reći, šta će dobio ga u Đedovske? A pobedite, pobedio te debil. Pobedio te debil. Ja kad sam izgubio, što sam prvo uradio? Ja, evo, to sam krenuo da pričam apropo ove priče. Znači, prvo na merenju mislio se, ja rekao, ovo je lud lik, pritom ti tad nisi bio nespreman. Ne, mi smo treniramo. Izgledao si 10 puta bolje nego sad. Generalno, mi stalno treniramo. Nije, to je sad, ajde, neko će misliti da lažem, ali zaista je tako. Može da provjeri svaki dan na adresu neka dođe. Ja mislim da moj fizički izgled je uništen, prva stvar, zbog zlostavljanja anabolika tokom početka svoje karijere. Ne, zbog samodoziranja. Tako je. I zbog loše ishrane, to nije... Ali gledao i naučna fantastika. I svi smo mi svedoci da ti jedeš najmanje od nas. Jes. Al ti jedeš najlošije. Jedem najlošije. Voliš, hrana ti je čep, to opet to. Opet imam bolji kardio, dilketa duplo. Viš, brate, on je mišića. Jes, ali vidi, i tu na šta tu dolazi, do čega mnogo dolazi, do iskustva. Jes. Kad se bori čovjek namazanije, pokvarenije i kad je neko vrhunski spreman, al daje 100% gas. Nema. On brzo pada od crvena. Ali dobro, evo, koliko Ilke napravdao sad u posljednjih par meča. Sa on je uvijek bio super u glavi. On je u glavi vas da bio najbolji. Sad je stvarno... Ali mnogo je, recimo, i ti mišići što sam isprano mišićavio i dosta ga izmijenja se sve 30 kako plus ne, godina. Ne, i on je dugo u sport. Jeste. 150 amaterskih mečeva. I... 850 sam, godina karijere košarkaša. Tako je. Igru u Lakersima. Rekao bi čovjek da je star kao Dracula. Transilvani živio. Džokerica naš. Inače, Džoker mi je bio prvi gost. Normalno, ko će, vrate, nego najveća udar zvezda. Udar mi smo 100+1000. Nema zajebanci. A samo pare pune se. Dinari, nažalost. Ona, moramo da kažemo ali... ljudima da ti obožavaš da sitniš pare. Znači, čovjek zaradi za meč 35.000 eura dinara. I on traži da mu se isplati po 50 eura. Zašto? Da bi imao ovoliku tucu, da bi mogao da uzme i da pošalje poruku, alo, ne čujem vas. Kao če svim zabasete, sve se to na banku sabaca. Dobro, ja da toliki keš drža kuću. I ova dva Rolexa što si naručio, ali nećemo o tome. Nisam ti nikad volio nešto sa tome, znaš? Pričali smo o njima, ja ih obožavam. Vidiš, nikad nisam bio neki. I to najbolje ovo. Stari mi baš voli, Ljubo. Zato što je gospodin. A dobro, možda i ja kao malo ostarim, a nekako ja da nosim Rolex, nekako dilujem joj. Pitbull, trenerka i Rolex. I brate, samo dođeš kažeš 3%. Ja, brate, šta ću od straha ti dajem? Jebote, živo, neko će pomisli isto. Što bi se tu onda ovoliko u pičku, mater, ako kao paravan, matari. Paravan. Pa, vidiš. Zato, vidiš, Pejić misli da ti ne treniraš. Pejić. Samo će Pejić tu malo da se sloši. Pejić, ja ne znam okle njemu samopouzdanje. Posljednji meč radio je protiv Ciganina, da nekoga ne uvrijedim, od 65 kila, kojeg su mu doveli da pobijedi, pošto izgubio zadnjih 8 mečeva. Kreće meč Liga za Šarafio šakom, on se ovako okrećio, na kraju nekako pobijedio, ne zna ni on kako, vjerojatno je Bog bio u njegovoj strani, pošto je veliki vjernik. Okle njemu samo pouzdanje da on priča onako. Ja kapiram ovaj sport u dubini jer ono stvarno posvetio sam se i svemu tome uz sve vas, ali mi je nemam ništa generalno ti znaš uvek kad smo bili tamo ako neko napravi neko sranje napravio sam ga ja jer ćutim sve vreme samo prstem odjednom i pojurim debile, razumiješ. Ali generalno, Pejić, Kroata, ok, to hajpovi, sve to, ali... Sve to super, ali može na neki drugi način, recimo. Da se ne spominje rat. Brate, da se ne ja sam se rodio u Osijeku. Eto više. Ja sam izbegao. Imaš hrvatski pasoš. Normalno, idemo u možeš Ameriku. Možeš u Ameriku, možeš u Englesku. Kako hoću. U životu nisam nikada, niti ću, jebe mi se. To, imam rodbinu tamo, imam ljude koje stvarno mnogo volim tamo, imam prijatelje neke tamo. Nikad u životu ne bi pomenuo to da li je neko mog tatu teo da ubije zakolje i da li su nam uzeli dve kuće i tri auta. I ja mislim kako je to sve iz kuće dolazi. Normalno. To sve vaspitanje, kao i za sve. Ako je nečiji deda nešto radio, ne znači da ja moram nekog zato da mrzim. Zato sam ja rekao Panću, jebem li ti didu onoga. Zna ono što sam ja mislim. Ne krivim ja njega. Kakvi? Ja mu krivim didu njegovog. Normalno.
vidi, generalno, Leo, sad, ne, ono, kada se ugase kamere i sve to vidimo se u hotelu, nije to mafijanje tako. Nas dođe, da, sad da. Ne zajebavam se, nas dođe, znaš i sam, dođe nas 5, 6, 7 u Zagreb, bude njih dvoje u Zagrebu, brate, gde ste jebote? Ne sad kao da ja ni podaštavam nešto. Ja mislim da smo mi, kod nas, ne da mislim, nego znam, mi smo prijatelji, tu smo jedan za drugog. Normalno, to se dokazalo hiljadu puta. Znači, milion puta se desilo. Ja mislim da ni jedan, neki Poljaci, verovatno da, jer su oni isto fanatici, niko nema to i zato nas ne vole. Zato što ću ja da dođem ujutru da šta god lupam Savu, da premestim krevet i on će meni i znam da ćeš ti doći za moje dete i tamo neki naš drug za naš, ali to, ja mislim da to oni nemaju. I to naj, ne oni, nego većina onda nas pljuju jer su svi kurižđi. Realno, to se i vidi. Uđu kod nas u salu i ne kaže bilo ko od naših tamo momaka da li nov došao, da li nije dobio opremu kad mu je trebalo. Ma normalno, da li bilo šta, sve šta glupost. God. Kad smo se kompleksirali na sparinge, kad ono, a dobro, ne, ja se ne hvalimo sad vađi mnogo. Najviše se kompleksirate na mene. To je... Ali najviše... Dobro, a kad mi tebe bijemo na sparing 100%? Nikad. Možeš smrade, jedan juriš svaki sparing da me gosiš na Tajlandu. Nikad u život. U glavu ne. Vjeruj mi, nikad. Zato što sam previše tvrd. Dobro, iskiviraš. Prvi meč, lik mi ugasi Đakić. Prva razmena, ja promašujem pogodi. Moj amaterski. Ko bre? Amaterski meč moj prvi. Kako si rekao Đakić? Đakić sudija jebote. A Đakić sudija? Da, bro. Ja doveo ceo grad da me gleda. Sa, kako se zove, Elmedin se zove, momak. Koja je to godina? Ma kao, nemam pojma, moj prvi. C klasu su tek ubacili. Kaže mi rođa, nemoj ljubite, brat, nemoj da izdeš na meč. Ma, brate, veruj mi. Tu veruj mi. Ja na ulici, zna me. Ja promašim ovaj, zatvori oči, zavezo me šakom, budi me Đakić. Ja kažem, Đakić, što si bilo prekrenuo? Ja onako gledam oko, brate, vidim košar, šta radim ovde u pičku, rekao, ne znam, vidim, ja čestitam je liku, vratim se, pričam s drugovima, kaže kum, aj izađemo večeras, kao, koga jebeš, što si izgubio. Ja rekao, čekaj, samo malo da dremnem, brate, kaže druga, što brate, sad si spavao, brate, ne moram. Odmorio si. Ništa, brate, u izlazak i šta će. To sam vidio, već izlašao to večer. Koliko nisam. Tad sam vidio, to sam bio vidio, sad ću ti reći, bili smo na FLC. Ja, momak iz Crne Gore se borio i izgubio je teškim nokautom od Bukvića. Kako se zove tamo? Rašo. Rašo Vuković. Da. On je onaj drugi momak isto iz Crne Gore, mislim, Janković. Da. Oni su izgubili i se posle tako napili. Ja znači, težak nokaut. Problem. I onda alkoholisano stanje, ono. Kakve legende, ja razmišljam, jebote, šta će ujutro s ovim glavama da bude? Ništa, šta, seli, otišli kući, brate, legendarno, zakazali sledeći meč roka, šta sad? Idemo dalje. A nema šta, mislim, nema tu, ono, dobre, znaš, kad smo snimali one challenge za, kad smo imali ovo ljuto sranje. Jo. Kad si rekao, otvori ti bocu, to ti dobro ide. Dobro. I, znaš, koliko mi ljudi pitalo, kao, pa ti stvarno toliko piješ? Ma ne, vas se šalim. Normalno. Šalje mi lik poruku na Instagramu. Krki, je li istina da šmrčaš? Ja mu napišem, normalno. Normalno. Šta te, misliš, šta ja s budalama da se raspravim? Jer realno ja tako kad mu odgovoriš... Nećeš nikad da mi pišem. Nećeš nikad ništa pitati. Normalno. A ti ja mu kažeš ne, pa će reći. Jer se drogiraš svaki dan. To je ono bilo kad sam ja pričao upotreba budala. Na boli kao što ranije. Pitao mi, uzimaš te ride. Ako kažem da, reće smradu, prevarantu. A ne lažeš. Kažem, ne lažeš. I onda ih treba samo voziti. Života mi. I to smo se nešto zebavali, bili ti si izbacio neki klip, krki ovo, krki ono, zebavali smo se i šalje mi lik poruku krki ili istina se drogiraš. Ono napišem, normalno, baki, svaki dan. I još na šta te pitam? Jel ti misliš da ja mogu da izdržim ceo dan na nogama da se ne popravljam ono, po teretani? Debili jeba. E, tako bi kovča volio da ima. Reci mi, dalje pratiš košarku? Ne toliko, ali pratim ono. Si ispratio derbi Zvijezda Partizan? Jesam, ispratio sam ne celu utakmicu, ispratio sam neke highlights, znam da je Zvezda vodila, pa su nas grobari stigli, pa sam ja... Opa, Zvezda! Da, ceo život. Zvezda, crna Zvezda Meridian, baki? Normalno. Ne, nego psihokasne. Pa tek onda crvena Zvezda. To. Jedno su nas stigli grobari, pobedili su nas, izuli su nas. Ne mogu kažem da ne volim, da volim Partizan, ali ne znam, Aleksa, ovaj momak Avramović što tamo igra, trenira malo kod mene, dobar je momak. I bi ga trenirao i poštujem najbolje svih vremena. Kod nas što se tiče, Željko Bradović.
ali je bila neka zavrzlama na kraju. E, to sam ja ispratio. Da. Utakmicu. To si ti, gledao, to si ti, Miki. Vidio sam čim je sradnje, tu sam ja. Normalno. Ko se biša pobija? Mislim da je on kapiten Partizana Lesor. Dobro. I Zvezdin igrač Filip Petrušev, jedan od najtalentovanijih kako ono brani. I šta se dešava dalje? Pa ništa, brate, ono, idu u policiju Indijanci. Umjesto se pobiju u tunelu. Ali bukva. Ko nekad Milojević, na primjer. Najjače. Tuča, Partizan, Hemofan. Pa. Čeka, otišao je brat i prijavio ga. Sad, da li ga je prijavio, da li nije? Ako si ga, kako zove taj? Filipe, ako si ga prijavio, sram te bilo. Da se razumemo odmah. Ali, kao priča da nije on, da nije Zvezda, nego je pozvan na razgovor. Zato što to je kao nasiljen utakmica. Nećemo onda da lajemo proti momka ako nismo sigurni. Ali ako si zvao... Zavam! Ale Sor uzva ono kao se bije. Dobro, Sor, konjur da će koliki. Stani, druže, jes. Ali uletiš u noge, bata. Prepak. Ako imaš skill, treba imat skill kad... Samo prepak. Jednu stvar, hoću da gostuje Sandra Afrika. Ja sam za. Znači, Sandra! Molim te, Ognjene, ko si? Si zapisao? Kad se vratiš sa kosa Muja, da zapišeš tamo. Kosa Muji! Znači, hoću da dođe Rolex Daytona, hoću da nosi obavezno. Znači, hoću da sedne, ode taman da se vidi ulika. Kod mene su svi dobrodošli. Normalno. Ovo nije MMA. Pravi domaći. Tako je. I ovo nije MMA podcast. I sad kad smo pričali na Tajlandu, koga želiš da pozoveš u podcast, vrhunski su gosti. Vrhunski. To je moj plan. To je vrh. Sad, možda neko ne voli mene. Možda neko ne voli Meridijan. Možda neko ne gostuje po podcastima. Zvuk ima čas. Svega. Ja sam milion ljudi odbio, jel? Možda neko misli da sam smrad. Mene interesuje jedna stvar. Da li smeš da kažeš kako si poruku dobio od onog lika? Ko je? Da mu budeš. Nećemo to. Iskreno ne smijemo o tome. Ali legendarno. Svaka čast. Doktor. Svaka čast. Aj, reci joj doktor. Bahr. Ali nećemo, čovjeka. Ne, on je dobar čovjek. Ne, nije on ništa mislio... Nije legendarno, taj potez mi je legendarno. Ništa tako to. Da ga ja ne bi... Ali ono je faca. Svaka čast, legenda. Mene ono došlo. Znači, legendo, svaka čast. Inače, Meridijan je otvorio ozbiljan lokal na Vračar. 470. Normalno, samo Vračar, Maki. McKenzie 79. Jer isključuje za Crnogorce na Vračaru ili za sve nas? Za sve vas, ali mi... Za sve vas, pocepaj srpski pasoš, gre. Za sve vas, ali mi smo glavni, brale. A dobro. Onaj, ne znam, jesi vidio... Ali ono izgleda preozbiljno. Do sada ne pratim ja baš to bio, sve, ali znam, gdje god da sam bio, yes. Pošto Damjana znam, Damjan će sad dođe trenera kod mene opet i sjebe u zadnju ložu. I Damjan bivši košarkaš. Igrali smo zajedno, jedan protiv drugog. Što se toga tiče, stvarno, brate, sad ono šalu na strani, sve Meridijanu svaka čast, brate. Alo, preuzimamo grad. Nema priče, stvarno. Preuzivamo grad, Maki. Izvini, prekinuo sam te neko otvaranje u pitanju. Da, bilo je. Sad je otvoreno i sad su svi dobrodošli. Sad još jednom, Vračar, McKenzieva 79. Kažem, milo mi je. Da ne kažem drki. Vazda mi je drago. Meni je čast što sam prvi u ovom ali studiju. Ali čast bez t, čast mi. Čast što sam bio kod Joe Rogana koji je propao. Kao žeton. Znači, kao ali, ja muda sam kroz podara negati. Skaki kurac Rogan. Boga mi nije tebe napravio kokodija. To. Ona je kokodija. Hvala Krki što si bio. Uvijek vazda. Žao mi je što nam nisi pričao neku svoju tužnu priču. Mogu si malo da kukaš. Živjeli smo u Krnjaču 12 kvadrata. Tako je to. Danas ona na WhatsApp kad smo zapisivali koje ste počeli da kukate. Slušaj. Ali vole ljudi te priče, a i vole ljudi da kukaju. Ne znaju ljudi šta se u stvari dešava u našim kućima. Šalim se, milo mi je. To je drago mi je. Vas da si dobrodošao. Ljudi, bio je to psihokast
4. epizoda, jedan jedini, nezamjenljivi coach Krki ili ti coach Drki. U komentarima ostavite koga biste želi da vidite u jednoj od narednih epizoda. Naglasim, Sandro Opiku, da naglasim, ovo nije MMA podcast. Ovo je podcast za sve. Ako budeš uspio da dovedeš onog lika onog iz fudbalskog sveta što si mi rekao, dobro, onog gospodina, to mi je plan. Ja ovde sedam i gledam sve to. Sve može. I onda se slikam sa šefom, samo kažem, kad legendo. Kad mi bude rekao, molim. Ko? A mi, brate, u gepek. Znaš, samo kažem, 5%. Samo 5. Ljudi, hvala još jednom i bon voyage. Bon voyage.